Ćao svima, dobrodošli u novi video. Jedan od vas što prati kanal zove se Bojan, a me je pitao da li mogu da pogledam njegov PlayStation 4 Fat konzolu, zato što napravio neku Hirošimu iznutra. Tako da ona izgleda nešto ovako. I ako čujemo, izgleda da je nešto havarisao iznutra, a treba da rastavimo i da pogledamo šta je iznutra tačno slomljeno i da vidimo da li možemo da rešimo. Pa da ne trošimo puno vremena i da krenemo. Ok, pa da krenemo, ajde da se prebacimo odmah na Crotch Cam, idemo sve dole, to je ta konzola, baš fino zvuči iznutra. Ja mislim da on ostavio sve ove, kako se zove, šrafčiće napolje. Ovo je specifično model KUH 1216B. Znači, rekao mi je da je nešto otkinuo i da treba da se zalemi nazad i onda da se omogući da radi. Pretpostavljam da treba da se odradi čišćenje. Možda je to pokušavao, pa onda usput nešto slomio, ne znam. Ja ću ovo da demontiram sve sada, pa ćemo da pogledamo ispod mikroskopa šta se tačno dešava. Ok, izvadio sam ploču, sve je izvađeno, već vidim šta je on ovde radio, ali kao što uvek govorim, kad krenete bilo šta, nebitno je šta Bojan kaže ili bilo ko, uvek uradite vizualnu inspekciju. Zašto? Zato što možda kad su nešto radili, nešto su preskočili, možda su napravili neku štetu dodatnu, a ja već vidim odavde, jasno se vidi jedna ogrebotina koja ide odavde. Sad moramo da proverimo ove sitne vodove, da li su otkinuti ili presečeni. To je okej. Ovde ne vidim ništa ovako na golo oko. Ne vidim da je nešto bilo kabum. Sada s ove strane neće nam ni trebati ovaj mikroskop. Ko može nešto ovde da vidi? Ajde pišite u komentarima. U kom uglu se nalazi Bojanov remek delo? Evo ga vamo. Ok, dobro. Znači, otkinuo je ovo i onda je pokušao to da vrati. Međutim, nije mu nešto uspelo i konzola ne radi sad. Moramo da vidimo šta tačno on tu uradio, a to je najbolje ispod mikroskopa. Sada vidimo njegovo remek delo, a? I šta nas ovde čeka, a Bojane? Oh man! Ovde se Bojan baš pozabavio. Napravio si i kratak spoje, mislim. Da li ovo treba dodiruje ovu... it's all wonky. Dobro. Mislim, realno ništa ni ne vidimo, moramo ovako na stranu da pogledamo. Šta ovde ima? Pokušao je, ali nije mu baš uspelo. Da li ovo pravi kontakt? Malo. Da, ovo je sve počupano. Ovo je uvek greška kad neko rastavlja. Ovaj konektor nema sa strana bilo šta što ga drži na ovoj ploči. Problem je što on nema niki ovde lem, nožice sa strane da mu da dodatnu čvrstoću ili da on može lepo da se zgrabi i povuče. I onda šta ljudi urade? Uzmu ga u ruke ovako, povuku i iščupaju se svi padovi. Mislim, realno, ovo je više Sonyjeve greške nego što je Bojanova, ali mi ćemo to da pokušamo da sredimo. Ali pre što sredimo, mi moramo to da skinemo, tako da ja pomeram ploču vamo i šta si Boki ovde uradio? Da, ne izgleda baš lepo. Mi sad to moramo da skinemo. A kako da skinemo? Palimo lemilicu, dolazim sa mojim MTEK flaksom. Stavljamo flaks ovako sa strane. Mi sad moramo to sve da pousisamo, tako da ja moram sad da uzmem dosta ove pletenice i da pokušamo to sve lepo da pokupimo i da odlemimo ovaj konektor i onda da vidimo koja je šteta i da li možemo da rešimo. Tako da treba mi sad pinceta. Ok, lemilica spremna, ventilaciju obavezno, uvek to zaboravim. Ajde odavde dole malo. Da, dobro.
Pogledajte koliko upilo. God damn. Sad moramo ovu lokaciju, ali pazimo da ne istopimo nešto u okolini. Da, on je i ovaj kondenzator isto prekrio. Verovatno ga nije ni video. Zato što su ovi komponenti jako mali i sitni i onda izgleda lako kad vi gledate ovdje na ovom velikom ekranu. Ali yeah. Ok, možda ovaj ćemo moći da popravimo. Čekaj. Na čemu se on sad drži? Na ovoj srednjoj nožici. Evo ga. Dobro. Sklanjam port sa strane, a mi još ovdje nismo završili. Moramo sve da skinemo ovo što je Bojan uradio da bi mogli da imamo čistu sliku, da vidimo u stvari koja je šteta. A i ne smemo da ostavimo ove spojeve što je napravio suda. Tako da skidemo ovo. Boom. Good. Ovdje je nešto matrikukisao. Aha. Pocepanje voda ovaj, okej. Pa Bojane, nisi napravio baš katastrofalne greške. It's not too bad. Super. Sada morate da očistite sve ovo ovde, jer ne vidite šta radite. Tako da uzmite svoj alkohol. Ja koristim ovaj moj, kako se zove, Mechanic bočicu, GLN NXT 150 ml. I super je mala stvar, ne izlapi kad se stavi ovo od gore, ovaj njegov čep žuti. Samo ga fino ovako, malo napred nazad. Ok. I na pinceticu, bomb, super. Vraćamo se na mikroskop. I sada vidite lepo kako se to dobro trlja ovako napred nazad. Možete i gore dole. Sa strane. Nice. Dobro, ovdje ni ne moramo. Ok, cool. Daj da mi pokušamo ovo da ispravimo. Sada imamo ovaj konektor malo da sredimo. Evo ga ovdje. I mi možemo da ga stavimo. Daj da vidimo koliko loše izgleda ispod. Malo je ružno. Ok. I to ćemo da mu sredimo. Tako što ćemo isto doći sa malo parače platenice. I da pecnemo te nožice, ali ne smemo dugo da lebdimo na nožicama jer ćemo ih istopiti. Znači ovdje je jako bitno kad radiš da u stvari ne ostaviš lemilicu prislonjenu na taj deo, zato što mislim očigledno je da ima plastike. Znači, kao što često govorim, samo malo mozga se treba upaliti kad se radi. Bum, ne treba duže. Bum. Dobro. Ok. I kako je sad to bilo? Bilo je ovdje negde. Baš ovako. Ok, pre što krenemo svakako moramo da eksponiramo ovaj vod ovde, jer nemamo za šta da lemimo, zato što je pocepan vod. Opet uzmite i obrišite tu piljevinu, da vam ne ode po celoj ploči. Top. Ok. Sada moramo da picnemo ove delove. Sada će biti malo komplikovano, jer tesno je. I on je ovdje imao problem da uđe sa lemilicom. Sad, da li ja mogu da uđem odavde? Mogu. Sada, šta ću ja da uradim? Ja ću da prvo da ovu nožicu pripremim, tako što ću nastaviti malo flaks. Bum, bum, bum i bum. I sada kad mi pecnemo ovdje, lakše će biti kad dođemo sa ovim konektorom. Dobro, to je malo sad previše, ali who cares? Bitno je da ovo radi. Ok. Dobro, mislim ne izgleda sad lepo, ali izgledat će lepše sad kad ga picnem sa druge strane. Kada ste istrošili sve te sunđere, uzmite lepo ove male krpice, ove, ili lakše će ovdje biti. To su malo mikrofiber krpice 10x10,
savršene su kad dođe vreme za čišćenje. Zašto? Zato što jako efikasno pokupe flaks sa ploče. I onda kad završite sve, izgledat će fabrički, bukvalno. Sada, tajna jeste, uzmemo malo četkicu sa alkoholom, lepo to napred nazad i onda opet natopite četkicu, stavite krpicu preko i natopite ovako. I onda isto napred nazad. Bojane, šta misliš da će da radi, a? Dameson! Sada. I drugu stranu u stvari da vidimo. Da mi je prst, gledamo. Dobro je sve. Sva sreće nije ovaj mali kondenzator izgubio, zato što da ga je izgubio, bilo bi belaja. Sada mi preostaje samo da uradimo test. Ja iskreno mislim da to ne treba ni da pričvrstim, zato što lepo sam ga zalemio. Jedino me brine ovdje ako jako počupa da ovaj celi pad već je onako klimavo. Ovo mi se ne sviđa ovdje. Mi ćemo to da mu podebljamo sa lemom da ne može da iščupa. Jer vidimo u stvari da ovdje je dignuta traka. Ne vidite. Vidite ovdje kako je puklo, to ide u stvari na tu nožicu. Išlo okolo, a ovdje u stvari sve je taj jedan vod. Znači, drži se na ovom prčiću ovdje. Ok, moramo da očistimo i da eksponiramo ovaj vod i da mu to zalemim malo bolje, zato što ovo nije dobro. Mislim, neće biti dobro kad skida opet. Tako da palimo brusilicu, ment D1 i... Znam da je sad to ružnije što se tiče toga, ali to će davati strukturnu jačinu ovom padu. Jer ne želim da on to opet tako lako iščupa. Zato sam to uradio. Top. Ok. Sada ja moram ovo sve da očistimo termalne paste. Ugasimo lemilicu. I posle čišćenja i vraćanja ćemo da sklopimo nazad i da uradimo primarni test. I evo ga, približavam se kraju, već sam zamenio termalnu pastu i sve to očistio. Ovdje se nalazi taj konektor, to je u stvari za napajanje što on iščupao. Znači kad je digao ovaj konektor ovdje, iščupao je njega. Znači stavimo ga tako i ovo ide ovako. To sve? Jeste. I konzola je konačno gotova. Sada možemo da uradimo jedan finalni test i prebacujemo se na eksternu capture karticu i da upalimo sada ovaj Sony 3, 2, 1. Čuli smo bip. Vidimo plavo svetlo, to je dobra indikacija. Sada vidimo da li će nešto da izbaci na ekran, trebalo bi da da. CD drive se pali, gasi, još uvijek imamo plavo svetlo. Da li će da prešalta se na belo? Još nemamo ništa. Čujem da se boot lupova. Evo ga belo. I još uvijek ništa. To je ono glupost. Ona HDCP shit. Man, čekaj, imam rješenje za ovo. Sad ću se vratiti. Sad ću da se vratim. Ok, zašto se to dešava? Zato što ima sigurnost da ti ne bi mogao da snimaš capture karticom šta radiš na Sonyu. Zahvalite se Sonyu za to, zato što su smradovi jedni. Sada imamo ovdje, ovo se zove EasyQ ili EasyQ, to je u stvari scaler, ali možemo da uradimo HDCP 2.2, da prevarimo sada Sony, da misli da u stvari on je prikačen na televizor. I šta uradi ova mala kutica? Prevari njega da misli da je prikačen u stvari na televizor. U stvari neće biti prikačen na televizor, nego će biti prikačen na moj računar. Ok, to tako. Sad ovaj kraj vamo. Moramo kako se zove, USB-C. Tako da ja ću doći sa strane ovdje sa USB-C kablom. Kablova galore i that should be it. Sad idemo na Ugreen. Nothing. Nemoguće. Scaler. Evo
ga! Znam zašto, zato što da piše lepo PS4 is not turned off properly before unplugging AC card. Dobro, on ga nešto, verovatno kad je imao onaj kratak spoj. Znači, ide isto, znači ne radi bez ovoga, pokazat ću vam. Znači, od PlayStationa ide na input ili HDMI in, a sa ove strane je out. I treba mu USB-C napajanje. I onda on preveri ako je HDCP enabled ili upaljen na Sony-u, on neće da ti prikaže na ekranu, u stvari kad pokušaš da koristiš HD capture karticu ko što ja sad trenutno koristim, i onda počne ekran da ti tako blinkiće. Ok, donosimo naš kontroler, mora da ide od napred, USB i Ugreen, idemo ok, evo ga, finally, evo ga tu, to ćemo da sklonimo da mi se ne vide imena, idemo, ajde, ovaj profil, nice, sve radi, nej, i, ajde, this game uses autosave, yeah, I don't care, cool. Please plug in Disney Infinity Base to continue playing. Treba neki adapter. A ja to nemam. Dobro, nema ni veze. Point jeste, radi. Eto, Bojane, tako se sređuje konzola, video si sad i sam. Konzola ti radi, vidimo da je još uvek belo svetlo upaljeno, sve je tip top. Tako da, ako neko ima neko pitanje, naravno pitajte me u komentarima. Nadam se da ste nešto novo naučili sa klupe, barem kako se urade ovi vodovi. Nije nešto teško da se sredi. Ako nekog interesuje koji alat koristim i stalno me to pita u komentarima, imate sve na mom sajtu beogeek.com, tool za use ili stranica koja se zove alate koje koristim. Dođite tu, vidit ćete sve izlistano, a poručite šta treba, zato što sve što ja koristim na mom stolu je već provereno. Tako da, još jednom hvala što ste gledali i nemojte zaboraviti alat u glavu, pamet u ruke, smash like i vidimo se u sljedećem videoklipu. Haj, čao!